Kaže 5000, ali meni se čini da ima više od 5000, mada nemam pojma, nebitno. Imamo tu nešto para. I onda kažeš, ajde krenemo ovako. Ovdje ima 40.000 evra, verovali ili ne. Dalje. 10.000 evra. Dve svote po 500, vidite tu ima i stotka, ali ovo je 10.000 evra. A 10.000 evra. 10.000 evra. 10.000 evra. 20.000 evra, evo 4 tuce po ovo. I onda kažu ljudi, fake lova od kocke. Pa šta je ovako real? Kako je ovo fake? Pa kako se ne nervira kad ovo gubim? Pogledajte ovo. Pa kako da ne budem vidio ovo, ja ti izgubio ovolike pare. Kako da ne budem tužan? Pa ja sam mogu sve te pare da izvučem. I onda kao ljudi, a što se nerviraš kad nisu tvoje pare? A nego čije su ako nisu moje? Čije su ako nisu moje? 20.000. Vi brojite, ja ne znam koliko je. 10.000. 20.000. Evo ga, još 20.000. Ovo je za Delićeve dugove. Još 10.000. Ovo je 20.000. Uš. 20.000. Ovo je 20.000. Ovo je 10.000. Ovo je 10.000. Ovo je još 10.000. Ovo je još 10.000. Jednom živiš, jednom budeš mlad. 10.000. Još 10.000. 20.000. Još 20.000. I ovdje imamo 10.000. Još 10.000. I još 10.000. Tako da, ljudi moji, ovdje imamo 300.000 evra u kešu. Naravno. Vrlo bitna stvar. Ljudi, ovo je sve fake lova. Ovo su fake pare za snimanje spotova. Logično, tako? Kako 270? Pa ima 40.000 je bilo pre vađenja iz kese. Ovdje je bilo 40.000 u stolici.